dan, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Dobar dan. Svaka Niška opština će do kraja godine dobiti, da kažem, svoje reciklažno dvorište po ugledu na ono u nasilju Crvena zvezda koje je, kažu, drastično smanjilo pravljenje deponije u tom delu grada. Mi smo tu negde ranije imali 3600 kubika smeća koje je dovoženo, uglavnom kažu, iz tog nasilja upravo na to mesto. Ovo reciklažno dvorište sada dobro radi, u svakom slučaju grad je zadovoljan, a mi ćemo o tome pre svega danas pričati sa Sašom Matićem koji nam dolazi iz javno komunalnog preduzeća Medijana. Pričat ćemo i o tim divljim deponijama za koje grad redovno izdvaja čak 8 miliona dinara da ih očisti, 40 deponija se negde mapira svake godine i nikako da se sa tim izborimo da li će ova reciklažna dvorišta pomoći u tome videćemo. U svakom slučaju i sektor zelenila radi ili će u nekih narednih nekoliko dana pojačano raditi s obzirom na to da nadam se nam dolaze neki lepši dan i da nam se bliži proleće, a u svakom slučaju tada zelenilo i pred proleće ima puno posla i bit će tu još mnogo tema i zato vas pozivam da ostanete sa nama. Dobro nam došli. Institut Niška Banja briše granice između lečenja i uživanja. U novom wellness studiju, pored saune i vrsta masaža, लुдимо купање у благо минерализованој води и опуштање у новој сланој соби. Дођите да уживате. Сигурно, лако и забавно. Безбедан простор за најмлађе уз специјални даљински. Eon пакети 15 месеци у пола цене уз SBB. Награђивани Eon box који svaki TV pretvara u smart TV. Eon paketi, 15 meseci u pola cene. Samo uz SBB. To može samo Total TV. Šta? Da ti nabaci akciju 12 meseci vrhunskog sporta i zabave za 899 dinara. A tu je i Pink paket promotivno na 24 meseca uz ekstra ili premium paket. Uživaj u svemu u ovome na dva televizora, bilo gde u Srbiji ili najviše uređaja uz EON aplikaciju. Total TV. Bomba! Sa nama Saša Matić, direktor Centra za informisanje javno-komunalnog preduzeća Medijana. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našao. Ajmo da krenemo od novih reciklažnih dvorišta koja se očekuju do kraja godine u svakoj Niškoj opštini. Za sada ih ga imamo na opštini Palilula i praksa je pokazala, ovaj, bar kako grad tvrdi da ono dobro radi i da ovaj, tu više nema problema, da kažem, jel'? Ja? Hajde da krenemo prvo građanima da, da objasnimo šta smo već uradili, pa ćemo pričati o tome šta će biti, jer to šta će biti, to će svejedno biti, a ovo je već urađeno. Dakle, na Crvenoj zvezdi smo prepoznali pro, problem unazad, ko zna koliko godina, tamo je neke neformalne grupe, ko zna ko sve, ovaj izvozio otpad i stvarana je divlja deponija koju smo mi često čistili i dva puta nedeljno, znači jednom nedeljno obavezno i odatle je odloženo 3600 metara kubnih otpada. na tom mestu se sada nalazi samo tabla kako je to izgledalo, sada tamo više nema deponije, otvoreno je reciklažno dvorište koje radi 24 sata, ovaj, i ono služi da građani mogu da tu dopreme svoj otpad koji nije komunalni u svakom trenutku besplatno. Ono se sastoji iz dva dela. Dakle, u prvi deo, znači gore je plato, dole je, do, dole je prvi deo gde se izvozi nekategorisani otpad, što znači može i organski otpad iz domaćinstva i šut iz domaćinstva ali e tačno se vidi šta je šut iz domaćinstva ne možete vi sad da pravite zgradu pa da donesete 20 metara kubnih šuta zna se šta je kad vršite neke male mala popravke može i takva vrsta otpada znači u tom u tom donjem delu e, se odlaže nekategorisani otpad u gornjem delu se odlaže reciklabilni otpad dakle imamo kontejner za elektronski otpad sve table su ispred svakog kontejnera, tako da, da je lako da, da građani uz asistenciju našeg radnika znaju gde je koji otpad da, da, da odlože. Onda se nalazi ravno staklo stare gume, plastika, metal, onda se nalaze kontejneri za plastičnu ambalažu, to je različito od plastike, za metalnu ambalažu, za tetrapak i tako dalje. Jel smo navikli? Moram to da vas pitam. E, šta nam praksa kaže? Jel sve više naših sugrađana tamo vozi e, otpad ili to još uvek nije na tom nekom zadovoljavajućem nivou? E, što se nas tiče, to je na jako zadovoljavajućem Aha. nivou, obzirom da je zvanično dvorište počelo da radi 9. septembra, do sada je sakupljeno nekih 2000 metara kubnih Aha. ukupno metara kubnih otpada i ono što je bitno, od tih 2000 metara kubnih 30% je reciklabilnog otpada. A pre toga je bilo 3600 metara kubnih na godišnjem nivou. Ovde je projekcija da to otprilike bude 6000. Znači duplo, mm -hmm, duplo od čega trećinu imamo ponovo upotrebljeg otpada koji preuzimaju recikleri i dalje ide, mm -hmm. i, ide to svojim da, tokom. Da, ali neki su obrađani, čini mi se da su komentarisali da je to tamo komplikovano da... Ovaj, ne znam, mnog je, ja ću se narodski izraziti, mrzi da ovaj, to tamo upravo tako selektu i tako dalje i da nam je potrebno još vremena da se nekako naviknemo na, na sve to? To, to ne Ništa mogu da nije kažem da, ja? da imaju neki problem komplikovano je odlučiti se uh -huh. da, da dođete dotle, ali a, kada se nešto radi, ja, ja po sebi znam, kada nešto renovirate, vi imate nekakav otpad, kada kupite novi namešte, vi ste uložili neka sredstva u to, neko vam je to doterao, dali ste neki novac i morate da ukalkulišete neki minimalni trošak, a preko reciklažnih dvorišta smo praktično građanima stvorili uslove da besplatno mogu da, da odlože sav taj otpad i da nemamo više divlje deponije u gradu. Dakle, to nam je ovaj najbolji način za smanjanje deljih deponija u gradu. Da, mi njih imamo četrdesetak na nivou grada i svake godine ovaj grad zaista odvaja veliki novac, 8 miliona je veliki novac za čišćenje tih deponija. Vi ste i sami rekli da ste ovu na Crvenoj zvezdi čistili bukvalno dva puta nedeljno kada to nije, ponekada, da dešavalo se i dva da puta. I mi tu imamo sad ovaj mapirane neke deponije. i Svake godine se to inače radi i odvaja se novac, ali prosto verujem da bi ova reciklažna dvorišta trebalo da ovaj ipak smanje taj broj deponija. E to ćemo i vidjeti. Mi smo predvidjeli ove godine ne 8 nego 7,5 miliona uh -huh. možda i, i iz tog razloga, ali nije to to je naš redovni program. Imamo stalno konkurišemo kod ministarstva. E do, imamo i programa pre, preko uprave, to su vanredni programi. E, ne radi se tu samo o deponijama koje koje mi redovno, da kažem, redovno žalostno je što to uopšte pominjem, da se deponije redovno čiste, to znači da da neko tu redovno odlaže svoj otpad. E, najbitnije nam je prevencija. Prevencija su reciklažna dvorišta, a, a drugi vid prevencije je edukacija i uvođenje svih sela u redovan mm -hmm. sistem otpada. odpada. Mm -hmm. e, na, na tome smo dosta radili poslednjih godina i mogu da kažem e, da nam je ostalo samo još šest sela da bismo ovaj sva sela uveli u redovan sistem otpada a ta šest sela su sela rubna sela poput mm -hmm. mramorskog potoga cerja kunovice i ovaj ostalo nam je što malo znači to je manje od 10% 63 mesne zajednice koliko ih ima ili te oblasti, mi ih drugačije vodimo zbog toga što recimo kada kažemo sela, onda je pitanje da li je novo selo selo. Mm uh Nemojte, -huh. uh, oni ovaj, vole da se sada zovu zove se naselje 9. 9. maj. Pa upravo to hoću da kažem, uh -huh. zavisi kako, kako na to gledamo i ovaj, da kažem, možda je rast standarda ili promjena načina života gde, gde više na selima ne dominira kao nekada organski otpad, uh -huh. pa su mogli u selima na neki način da postoji smetlišta, jer je to organski otpad, pa su ljudi to spaljivali. Sada je u selema struktura otpada slična kao i u gradu. Uh -huh. I neophodno je da, da se i oni ponašaju uh, na način kao i u gradu da poštuju komunalni red, a sa naše strane je obavezno da njima omogućimo da oni imaju istu ili sličnu uslugu kao i ljudi koji žive u gradu. Znači, to nam je e, mnogo bitno zbog prevencije uvek bolje nego lek. Da. Do kraja godine će još četiri opštine dobiti reciklažna dvorišta. Prva, ako ja dobro pratim prema nekim, da kažem, najavama, je opština Medijana. Ja. Dobro, neko je verovatno pre, pre mene pričao, pričao o tome. Prva je opština Medijana. Vidjet ćemo koja će to lokacija biti. E, razmišlja se o tome, ali mislim da, da u vrlo kratkom vremenu ćemo dobiti jedno recikložno dvorište u urbanom delu grada. Ovo u Crvenoj zvezdi je na neki način bilo iznuđeno rešenje, jer je to onaj deo na uglu gde smo pored recikložnog dvorišta očistili i prostor sa leve strane Raskrsnice gde je nekad dobio otpad automobila, sad je tu park, ispred Raskrsnice sa desne strane je bilo užasno smetlište gde smo posadili tuje, očistili sav taj prostor i to mnogo drugačije, mnogo, mnogo drugačije izgleda mm -hmm. nego prošle godine. Jasno. ajmo da pomenemo i nabavku novih mašina, s obzirom na to da kada ste bili prošlog puta, vi ste nagovestili da će u toku ove godine biti nabavljeno, čini mi se, dva desetak novih mašina, ali... Ne, nisam tada rekao yeah. cifru, jer je da. nisam mm -hmm. uh da je znam. E, ne dva desetak mašina, da 20, 20 vozila tačno. Euh, -huh, uh -huh. dakle u ove godine očekujemo, a da znate i sami da od trenutka od kada se donese plan, pa dok to stigne, da treba dosta vremena. Sada su malo su i poremećeni ti kanali nabavke, ali nadam se da će to u najskorije e, vreme da bude. U planu nam je e, da nabavimo specijalna vozila, to su ovi autosmećari, uh -huh. četiri za Nažne kontejnere dva za podzemne, devet cisterne za pranje ulica, dva auto podizača, to opet služi za da su oni za auta, naravno da uh -huh. go su za podižu se oni kontejneri trapezni, moramo da ih nabavimo obzirom da planiramo nova reciklažna dvorišta, sa tih reciklažnih dvorišta se otpad uh -huh. te, na taj način odvozi, na taj način odvozi do naših reciklažnog centra ili do deponije, zavise da li je recikli ili nije. Onda jedan autofekalac, šest otvorenih malih vozila koristit će ih i javna higijena i zelenilo za one male kantice, za, za male deponice, nažalost za otpad pored podzemnih i nadzemni, mm -hmm. nadzemnih kontenera. Tri dostavna vozila i nadam se da nisam ništa, ništa ispustio se, od vozila. Čini mi se da ste da se pominjali neku, neku, neku specijalnu mašinu za ovaj, eh, ajmo, vi ćete to bolje I znati, zelenilo će. I o tome smo pričali prošli put kada smo ovaj, imali projekt, no kada smo eh, čistili bubanje, kada smo one grane, Tako je. Eh, grane se eh, sekli ono, na svo šiblje, eh, mi to šiblje nismo bacili jer smo eh, Jer smo imali jednu mašinu koja se montira na, na na traktor i ona može da drobi, drobilica se zove, uh -huh. može da drobi to i to to služi kao podloga za malč. Sada imamo u planu da se u ovoj istoj nabavci a, nabavimo i verač. A, to je mašina koja se na isti način montira na traktor i služi a, za vađenje ovih panjeva uh -huh. velikih, jer u gradu na ne znam na, na, koliko mesta ima, ima takvih veli, velikih, velikih panjeva i to je preko potrebno da bismo mogli eventualno na tom da. mestu da zasadimo ponovo drvo jer je neko Aha. možda je emotivno vezan baš za to mesto, a možda i treba tu da bude. I e, nabavit ćemo za zelenilo još jedan, kako da kažem, aparat, to se zove rezi, rezistograf koji služi da, da utvrdi E, e, koliko je drvo zdravo, e, da li e, u kom procentu je zdravo, da mi imamo tačno crno na belo, da li je drvo već zrelo da se eventualno seče, Dobre. dakle da, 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 mi to ne radimo, mi, mi nikada sta, ne sečemo ovaj stara drveća, sečemo samo bolesna i koja i gde ovaj preti opasnost da padnu. Dobro, to je skener za drvo. Ovaj. Tako nekako. Od prilike, Tako da. Tako nekako, jasno, ja sam da, da, video no, samo na, na slikama jasno, kako da, izgleda. Da, da utvrdi i, njegovo zdravstveno stanje. Da I, veroči, nastanje, i rezistograf. I jedva čekamo da to stigne, to su dve bitne stvari. Da, pomenuli ste e, ovaj, podzemne kontejnere i sve češće smo svedoci da u naseljima e, ovaj, pored tih podzemnih kontejnera ima mnogo smeća a da su vrlo često, ako ih ima recimo dva ili više, da je jedan pun, a da su ostali prazni, ali prosto kad se jedna ili dve kese stave pored kontejnera, svaki sledeći naš sugrađanin koji dođe misle da su svi oni puni i onda... Ovaj, ja verujem da to vama stvara problema. Šta možemo s tim da uradimo? To je ogroman problem. Često se govori o kabastom otpadu pored kontejnera. Nažalost, postoji komunalni otpad, uh -huh. kao što ste vi rekli, taj primer a I, i, ne pričamo bez razloga da se tu radi o podzemnim kontejnerima, zato što podzemni kontejneri imaju onaj mali otvor i u nadzemne kontejnere građani mogu da, da ubaca nešto veće, ovamo ne može i ne treba, jer kontejneri sami po sebi ne služe za kabasti i za druge vrste da, opada Da, za fotelje, trose, da i Zato su i, i, i idemo ka tome. ovaj, Pa što radimo? Imamo ta otvorena vozila i moramo da se kupimo sav taj otpad. Ponekad kada vidimo da su dva prazna jedan pun, pitamo se da li mi mislimo uopšte na ove naše rade oni to svojim uh, rukama moraju sve da ubacu u otvoreno vozilo. Uhum. A imamo i podzemni kontejner, i imamo i specijalno vozilo koje to radi. Uh, I sad moram da kažem jednu novinu. Uh, prošlog vikenda smo radili probu koja je bila uspešna, Ugrađene su sonde u što se tiče podzemnih kontejnera koje mere popunjenost kontejnera. Uh -huh. To ovako sad javnost da bi razumela gde je cilj što se tiče što se tiče naše organizacije mi znamo gde je cilj da bismo optimizovali rute. Uh -huh. Da bismo što manje resursa iskoristili da nemamo prazne hodove. Jasno. Ali ima još nešto. Na ekranu u našem monitoring centru kada je kontejner pun preko 80% on bude crven. Uhum. I trebalo bi da u narednoj nedelji ja se nadam možda i u ovoj nisam sada sada nisam u firmi pa pa ne znam tačnu ovaj satnicu da kažem vreme je uhum. ovaj pitanje je dana kada će da se automatski generišu radne liste onda bi vozilo automatski dobilo rutu po kojoj ide uhum. kao taksista kad vas vozi na, na na tabletu i nema šta vozač da razmišlja, on dobija crvene tačke, kreira mu se naj, naj, naj najbliža, uh -huh. najbliža ruta i šta je poenta? Iz tog prvog kontejnera da, da izbaci otpad, iz tog crvenog. Mm uh -hmm. -huh. Možda iz ova dva neće ako su na 30% popunjene. I građani više neće onda, nadamo se, da neće kad da ostavljaju komunalni otpad uh -huh. pored, yes. pored ovaj podzemnih kontejnera. E, to bi nekako bilo normalno, bilo bi uh -huh. previše da, da pored uh, skroz prazno kontejner ostave komunalni otpad. Kabasti ni u redu, ali opet on dođe pa ne može da stane i ostavi ga tu, tu smo mi i dalje da moramo to da kupimo, ali je problem vremena, znači ako se vi prošetate, pa mi svakako ćemo u, u toku dana za sat vremena, za dva sata, za 15 minuta, ali to ne bi smelo da stoji uopšte pored kontejnera, jer to nigde na svetu ne postoji Dobre. mislim u razvijenom svetu. Uh -huh. Moramo da pomenemo i čuvare parkova. Ovaj najavljeni su e, m, i negde mi se čini da je grad najavio da će ih biti u više parkova. Za sada čuvar parka e, radi i to produženo do jedan sad posle ponoći, jel ovde uh, kod e, u novom parku kod Alpte, Planeta imamo imamo uh -huh. od tri za sada čuvara parka A, u, u početku možda samo jedan dan su radili jednu smenu. Međutim, neko je gradonačelnici poslu, snimak kako tinejdžeri no, se videli, videli, da, se življavaju na igričkama, onda smo mi produžili radno vreme čuvarima parkova, tako da sada rade do jedan. I To je to je jednostavno tako ne znaju li mladi da sada ima ovaj da da tu radi čuvar sada A, ne mogu je li imao da, neke da kažem neprijatne da, situacije da, da mora da nekog isteruje Da što da, da ti mladi da su to tineđeri, vidi se tamo i na snimku ko, ko je to uzraz da oni ipak do jedan od u kući, da neće tu neko mm -hmm. koji ima... Uh -huh. Ne, mislila sam da li je čovek im, da li su imali ljudi neprijatne situacije do, od tada sa, sa pa, tinejđerima? да ne, ne, na, da su nešto to... morali da reaguju, da ih, da kažem, isteruju, odvraćaju pa, od tih do, nekih... Dovoljno je da vide neko uh -huh. da, da se tu prošeta. Uh -huh. Oni na, na kraju svog radnog vremena imaju koju, koju popunjavaju šta se, uh -huh. šta se tog dana desilo i od tada, pošto kod Delta imamo 3 plus 1 uh, ovaj, certifikovani mobilijer, do sada, posle toga, od kada rade do 1, ja, ja ne znam da je bilo nekih mm -hmm. ekstremnih slučajeva, bude da. bude. Znači, njihov posao nije da oni preduzimaju bilo kakvu akciju, njihov posao je da opomenu ljude mm -hmm. i da zovu komunalnu policiju, uh, miliciju, kako Jasne. se sada zove. Uh -huh. uh, dakle, to je, to je najbitnije oni su vidljivi. Dobro, to je mi, za uniforme to što va, ako, onovoj... možemo da sprečimo, ako već edukacijom Nažalost, da možemo ne možemo da, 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 da reagujemo. Mada edukacija koristi čak u, u Parku Sveti Sava je postavljena tabla pa je ona dala nekog rezultata. Uh -huh. Negde smo kao i kao narodi i tinejdžeri i mladi ljudi 90% sad kad kažem to 90% to je više odukativno ali ogromna većina ljudi je savesna. zato da. mi da na ekolovcu dobijamo, dobijamo toliki broj prijava i, i zato često imamo i pohvale. Ne hvalimo se često jer je to ipak naš posao, ali nije naš posao da, da sa zelene površine otklanjamo od, otpad, a da su korpice tu na 10 metra odatle ili, mm -hmm. ili, ili kako god nekad budu pune baš u parku Sveti Sava, tu su razne situacije, možda neko iz kafiće donese otpad koji nije za to Dakle, teško je da napuniti, da parku... napuniti korpicu da. O, o, otpadom onim Ali za koji je predviđena. Ali ljudi tu krenu i nažalost koliko puta sam ja u svom kraju videla da ovaj, kesu sa Đubretom iz svoje kuće umesto u podzemni kontejner bacaju u te male kontejneri. Razočarali ste me, ja sam je mislila da smo, to smo u gradu iskorenili. Nažalost, ja sam ovaj razočarana kad te stvari I vidim i to obje... su neki, da kažem, ovako ljudi koji neću reći ugledni građani, ali prosto se zaista ne očekuje od nekih ljudi da to rade. Pa bilo je u Dušanovoj, je bilo tako. Dobro, to je bilo, je bilo iz lokala, pretpostavljam, da. ali ovo je baš kućni otpad, kesa, mislim, ko krenem ba, da šetam psa, pa ću onda da ovo ovaj bacim. To mu je bilo blizu. Uh -huh. e, to su, verovatno, su kod vas one stare korpe. Crne one, da, da, ali zbog toga je kada to, mislim da je pred tri ili nešto više od tri godine ovaj u svojem katalogu urbanog mobiljara, da, pa tako u centru imamo one korpe što se zaključavaju, koje imaju i deo gde se treba da ugasi cigareta i tu je teško zakačiti, Jasne. a ova je otvorena i pogodna je da. za, za, kesu yes. punu komunalnog otpada. Yes. Što bi trebalo, trebalo da se kažnjava i to da. ne malo. I ja sam za to uvek. Da, ja, ne, evo, prvi put sam, uvek izbegavam da, da, da pričam o kaznama, ali sve što pričamo, uh, gde su prekrša i građana, ne, ne treba imati bilo kakvu toleranciju. Ali zato nam je potreban grad, potrebna nam je država i potrebno je da mi provedemo ovo sve što sam malo pre pričao o planovima za narednu godinu. Potrebno je da mi poboljšamo uslugu maksimalno, potrebno je građanjemu da pružimo mogućnosti I onda da kažemo da, ljudi, ajde da vidimo sad. E... Da. E, ono što je negde krenulo prošle godine, to su ove akcije blokovskog čišćenja. i Imali smo ih do sada nekoliko. Prva je bila ovaj, na opštini Palilula, posle toga naselje Stevan Sinđelić, ali ono što bi sada trebalo najaviti, to je ta jedna najveća do sada možda, jel? na teritoriji opštine Pantele i da objasnimo šta, šta će to biti. Pa, ovaj, u jednom periodu smo primetili da određeni broj radnika a, razbacan i raštrkan po gradu ne, ne vidi se rezultat njihovog grada kao kad su na jednom mestu. Uh -huh. e, tako da smo recimo u, u prvoj, to se, smo mi nazvali akcije generalnog sređivanja blokova, a to je u stvari bilo na, na inicijativu građana, imali 51 radnika, 16 vozila i radnih mašina, radi se o tome da su da su ekipe javne higijene, odvoza i zelenila zajedno idu. Dakle vi na mm -hmm. na, na travnatoj površini imate i otpad, imate i komunalni otpad i oni sve to imate i uraslu travu, imate polomljen mobilijar, znači sve naše službe u jednom danu mm -hmm. sa jednog mesta krenu i taj taj blok ili kvart očiste Ovaj, generalno, generalno da. što se tiče zelenila, što se tiče šiblja. Dakle, to izgleda perfektno posle, nekad se radi dva dana, nekad pet, nekad sedam, zavisi koliko je kvart i u kakvom je stanju. Problem je tu ponovo da mi to sve uradimo, a da dođemo da ponovo vidimo nekakav lom, ali nema veze. Radićemo taj posao, mi zbog toga postojimo, ali bi apelovao na građane ako smo već na njihov zahtev došli kod njih i, u, i, i uradili to generalno sređivanje da to bar nekoliko dana ostane tako čisto. A najaveo bih, sprečilo nas je vreme, trebalo je to da bude u prošloj godini, ali nekako su naišle kiše, najše zimska služba nam dežura od 15. novembra pa su nam ovi kamioni optrećeni posipačima uhum. i raonicima, sedam ekipa mora da dežuru uvek ali nije ni to bio toliki problem, Našli bi se, vreme jednostavno nije bilo odgovarajuće. Uh, ovaj, sledeća akcija koju smo planirali je na teritoriji gradske op opštine uh, Pantelej uh, od škole Mika Antić do semafora u Jagodin Mali uh, e, gde god je javna površina i uh -huh. je među blokovski prostor tu ćemo uh, da ovaj, svo zelenilo uredimo uh, počistimo sve što se tiče javne higijene, ispraznimo sve podzemne i nadzemne kontejnere, opraćemo podzemne i nadzemne ko kontejnere, zamenit ćemo bela zvona, ove, ova, što su ili uništena, mm -hmm. popravit ćemo ovaj, mobilijare. mobilijare, naravno, mreže za reciklabilni otpad i to je kvart koji otprilike zuzima uz između 16 i 17 hektara. Mm -hmm. kvart. Površina, I puno posla, da. A, puno posla, ali nadamo se da će se to videti da će građani iz tog dela grada biti zadovoljni. To je samo prva akcija za, za ovu godinu, a da. vidjet ćemo... Najavljivo ćemo naredni. Imamo ćemo... nekoga na vezi, zato vas zaustavljam da nas gledalac ne čeka. Dobar dan, slušamo vas. Milena, poštovanje, dobar dan da pozdravim uvaženo gospodina Sašu. Odlično se znamo. dobar dan, sam... Petronević. Gospodina Saša, drago mi je sve o što ove ambicije imate, ali činjenica da ovaj, za da javne investicije. Šta će vam kameru, kamione, ove ovaj što vode džubrare? Evo sad, kamion ide pored mene u ulici. Šta će vam to? Kamere uh -huh. u kamione. Stavite u vašoj kancelari kameru. Uh -huh. Nemojte to da radite. A druga stvar, uh -huh. ja sam aktivan i, i čistim međuzelenjsko. Ima nas koji hoćemo da pomognemo, da radimo. Ali, Saša, pokušaj da razume. Nemojte, ne, ajde obučite vi žute uniforme, kokovac činovnika, garantovno će da bude uspešno kad dajete malo je radnika na terenu, mm -hmm. a kamere kupujete. Jasno, hvala vam Kamer. puno, evo sve smo vas razumeli, dakle manje radnika manje na terenu. E, I kamere u kamionu. Ja, to je jo, jo, još jedna tema. Je, dakle, mi nismo stigli ni 10% onoga što bi smo trebali znači, da kažemo. Da dolazite, Ajde da produžimo za minut uh -huh. dva, samo da kažem da ćemo povećati broj radnika na terenu. Smanjit ćemo 20% administrativne radnike s tim što taj naziv administrativni radnici je malo prevaziđen. Jer šta da kažemo o radnicima u monitoring centru koji sve to prate. Kamere su neophodne da bismo mogli da mi ne snimamo radnike kamerama. Mi snimamo proces izvršenja posla isto za ono za što nam služe sonde u podzemnim kontejnerima, za isto to nam služe i kamere da bismo mogli da dokumentujemo da imamo gde je kabasti otpad porod kontejnera, da bismo mogli da kreiramo te liste za javnu higijenu u budućnosti, o tome nisam pričao. Eh, dakle da kad bismo optimizovali sve rute i da bismo što pre došli do tog otpada da ga uklonimo znaczy, nije, da ga građani ne bi videli. Nije b, glavni cilj bio da se n, n, radi kontrola n, n, n kontrola, n, n, n kontrola cilj, radnika. Nego, uopšte se ne ne radi o radnicima. Mm -hmm. Dobro, oni se ipak se, se snimaju, a, dakle, mislim mi, i... kamera ih snima sve jedno. Ne, nije kamera uperena ka njima. Mhm. Mm Gde je kamera uperena? Pa kamera je na kamionima, uperena ka posudama za otpad. Mm -hmm. Sad u nekom trenutku može on da prođe da ga vidi to ne ne postoji e nikakav razlog da da njih snimamo on to je njihov vozač to je njihov poslođa nama njihov rad je poznat uh -huh. i ti ljudi dobro rade svoj posao imaju svoje rute Oni nisu sad to gledoci... Njihov rad no, uopšte nije sporan. Mislim, nije sporno o tome to govorimo. da, da oni iz podzemna kontenera ka, se... Njega ne, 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 nikako. Jasne. Ovaj, iz podzemna kontenera imaju svoje rute i zna se kako se... Ali je problem šta ćemo sa otpadom pored podzemnog kontenera. Jer vreme imamo određeni broj poslovođe koji planiramo kroz taj reinženjerik i reorganizaciju da ponovo pokrenemo onu priču o kvartovima, uh -huh. da se neko brine. I onda mi ne možemo da znamo u istom trenutku da je otpad u Majakovskog negde pored kontejnera ili na ulici, a kamera će da ga snimi, da Dobro, zabeleži, da prepozna neko treba da pre, da i da napravi te, rutu. te rutu. Snimke, jel, a, naravno, kasnije. zato направи руту и -hmm. centar koji mm uh -hmm. -huh. radi u tri отпад Mm уклонило I da napravi rutu i za vozilo javne higijene koje bi eventualno taj otpad odmu uklonilo i da vi kao građanka, због тога krenete na poslu, ne vidite nikakav otpad. Uh -huh. Kao zbog toga smo treću smenu, zbog toga smo bili. i nedeljom da se radi. I to, gospodin, što kažeš da ima radnika malo na ulici, to je relativno posao rade mašine, posao radi dobra organizacija, novo rukovodstvo je, sad moram da pohvalim sve ovo o čemu pričam, to će tek da bude. Nadam se da će to da oseti svaki građanin kada se prošleta kroz grad. Da. E, jasno. E, ovaj, Rekli smo što se tiče radnika na terenu i, i i u administraciji. To negde jeste ovaj, bolna tačka svih javnih preduzeća u Nišu i ne samo u Nišu nego u Srbiji. Ali dobro, vi ste najavili da će taj broj biti e, promenjen. To nije nikakva tajna samo da radi javnosti, radi naših radnika. Ne treba niko da se plaši, ne radi se ni o kakvim otkazima, radi se dati svakom radniku ulogu. Uhum. i sad postoje neki ljudi koji Dobro, da možda u penziji. Dobro, promjena upenziji... sistematizacije, jel? Dobro, to, je to, je to. to kad dođe vreme. Jasno. Dobro, znači, idemo ajmo. Idemo ka tome. Uhum. Krenuli smo priču o zelenilu i ono što još jeste interesantno to je da ovaj, se sada radi zamena rasa, da jel, ovaj, vreme je za to stiglo. Da, kao i svake godine u našoj bašti Rasadnik, kod kape doma se trenutno priprema Ovaj letnji rasad, svake godine u ovo vreme se menja zimski rasad za letnji jer se, se oni razlikuju i to je jako bitan posao da se radi zasnivanje novih a, zelenih površina uređenje kružnih tokova prva dva kružna toka koja znam je kružni tok u Vojvode Putnika i kružni tok sa Košara to je ono što će možda biti uh -huh. već sledeće nedelje urađeno e, tako da kreće priča sa zelenilom uh -huh. do sada je zelenilog u zimskom periodu, evo mi nemamo zimu, u zimskom periodu i radnici zelenjela su angažovani na, na čišćenje parkovskih površina i ovaj, možda mostova zavisi gde i ručno mm -hmm. i mašinski imamo ove, kako se zovu, kosilice koje su multifunkcionalne, pa zime nam služe kao, ovaj, montiraju se raonici, i posipači služe za uske yes. ulice, za trotoare i tako dalje. E, dakle, Dobro, imali smo orezivanje e, grana, verovatno, prethodnih dana, to sam takođe videla u svom kraju, to je, sada je vreme i za to, jel? No, baš je za to vreme, kad mm -hmm. nema vegetacije, kad je jesen, no, kraj oktobra, novembar ide sadnja, a orezivanje grana čuvamo tako za, za zimu ekipe koje, koje postoje i nadamo se da će onaj rezistograf da nam kaže sve. Da, onaj skener koji, da. si, koji smo pomijeli. Da, rezistografi da. građani, naravno, uh -huh. radimo i po pozivu građana, ako su neke grane e, smetaju građanima ili su opasne. Imali da smo da vrlo nezgodno vreme, prošle nelje, ono, onaj vetar i verujem da, je to pravilo problem. Da, se ništa brojmi, nije, nije, desilo što uh -huh. se tiče draveće, znači da dobro radimo taj posao. Dobro. Dobro, kad ste se sami pohvalili. Pa da, moram. <laughs> <laughs> Imamo još jedno uključenje i završavamo emisiju. Dobar dan, slušamo i vas. Halo. Dobar Halo. Halo, dobar dan. Halo, dobar dan. U programu ste, izvolite. Pitao bih direktora da mi ja malo objasni zašto ovi ovi kontejneri koji su bili mali pored pored ovih broja. Pored škola, pored ulica. Sve to sklonuto i sad ljudi iz navike ponesu i stave tu na... A pričate o ovim malim crnim kontejnerima, jel? Po, ne, ne, ovi malo većim. Uh -huh. Mislite metri... na 1,1 metar kubni kontejner i nadzemni? U A u kojim u... ulicama, gospodine? Koje ulice? Da nije prvomajska je... Josifa ne, ne Pančića. Metrije, Samo malo, još jednom ne, ne recite. Sklonuto, da? Još jednom recite ulice. Zaplanjska, prvokutinska. i tako Zaplanjska, prvokutinska, dobro znači, sam vaš. Znači, ljudi po navici iz navike i pove... ponesu otpad, recimo, iz zaplanja i nema ga kontener, oni bar tu i tu. Jasno, pravi. da. Još jedan problem, tako je, upravo ste. Hvala vam što ste nas na ovo podsjetili. Da, ovaj, šta na, se tu događa? Moram uopšte da, da odgovorim, pa o, ovo, evo, on je sad rekao, krenu, pa nemaju gde da baci. Mm uh -huh. u Zaplanska je, i Prvokutinska ulica. Da, drugo je, drugo je kada mi prebacimo kontejner na zahte građana po odluci nadležne uprave. To moramo da uradimo. To, da li sam ispričao pre emisije ili u emisiji da smo u prošle nedelje imali problem gde su građani bacali otpad u nevidljive kontejnere, mm -hmm. pa smo to sanirali. Šta znači te... nevidljivi kontejneri? Pa to kontejnere to recimo nekada... pomeren 10 metra od atla na zahtev ili upravnika, ili uprave, ili koga god. I onda on čovek tako se desilo, to smo jako brzo sanirali. Ali ovde čini mi se da o nečem drugom priča gospodin i baš hoćemo da, da, da sprovedemo jednu anketu već smo pri kraju sa definisanjem lokacija i pitanja, a meni da sa se sad na pamet pada jedna lokacija za koju sigurno znam, ovaj, to je kod starog groblja gde ima četiri kontejnera, a uvek je pored njih otpad. Uh -huh. e, I mi, e, kao solomonsko rešenje, u prethodnom periodu, nebitno koje, ajde šta ćemo da radimo, ajde da dodamo kontejneri. Vidimo uh -huh. da tu sa više i više ima otpada. Hoćemo da napravimo sa, e, možda paš kad budu te akcije čišćenja, ili generalnog sređivanja blokova da pitamo te građane čiji je taj otpad. Mhm. Uh -huh. Jer svaka kuća, svaki stan, svako uh, pravno lice mora da ima svoj otpad, svoju posudu za otpad. Mhm. Uh -huh. Negde sam ja dobio odgovore, ali to nije zvanično. Želim da da imam to uh -huh. na papiru da bismo mogli nekom da prezentujemo, eventualno da donesemo odluku da uklonimo uopšte odatle kontejnere. Mhm. Uh -huh. Ako to donosi neko odozdo od, ili odozdo dobro jasno je kako da, god ima strane, ljudi izbacise da. iz kola uh -huh. u pokretu Mhm uh -huh. E sad ne znam o čemu se ovde tačno radi jer loše loše vezo Ja sam zapisala uh, Zaplanska ulica i Pravokutinska ali si ulica Ali se ja posle rekao nemaju ljudi kada krenu negde da izbace. zašto oni to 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 rade Mhm uh -huh. Dobro, vama to je to je nama zasmetalo, problem. jasno. Da. Nije meni ništa zasmetalo, nije problem i taj otak... No, dobro, otpar... logično Moramo je da ne treba negdje da... negdje da krenu pa da ovaj bate da iz automobila. Vajde imaju kuće, u smo rekli to. da smo sva uh -huh. sela uveli u redovan sistem mm odvoza otpada. Gde mu je kućni, kućna kanta ili kontejner? Ja. Zašto nosi tu? Uh -huh. E to hoćemo da vidimo, da tačno utvrdimo gde, šta, kako, da bismo mogli, ne, ne na televiziji, kasnije ćemo na televiziji, da donesemo odluke da bi smo zajedno sa upravom utvrdili koja su ta mesta gde trebaju moraju da stoje kontejneri i koji su ti ljudi koji nemaju svoje posude za otpad Jasno. nego bacaju recimo postoje mešoviti kvartovi gde se kuće izgrade Mhm uh -huh. ja ne znam ne mogu da tvrdim da neko neće da ima svoju ali ali on je svakako zadužen on to plaća Nekako da. mi nije jasno zašto to nam sino. Si ne... A ovde kako je on rekao čini mi se da je to pitanje sad. Ako nije ja se gledam tu izvinjavam. Da. Hvala vam puno što ste danas bili sa nama. Mnogo je tema i mnogo uh, poslova u pa, vašem javnom javno komunalnom ja, preduzeću da ali e ovaj onda razloga da se ovaj uskoro ponovo vidimo sa ili sa vama ili sa nekim iz uh, iz vašeg preduzeća, jer zaista je ovaj, ogroman obim, obim poslova. Čini se i... prosta stvar, ali je kompleksno yes. i ovaj, širi se grad, menjaju se navike, menja se struktura otpada, menja se način života i mi moramo da se prilagođavamo tome. Jasno. Hvala vam još jednom što ste bili danas sa nama i hvala, hvala, i vama što ste i danas gledali našu emisiju. Mi se ponovo vidimo sutra. Hvala, Peta, vidjenja. Sistem specijalnih bolnica dr. Đorić. Diagnostika i lečenje svih категорија internističkih pacijenata od sada u još jednom novom objektu. Moderna intenzivna nega, nova ultrazvučna diagnostika i ergometrija. Najsavremenija magnetna rezonanca za pravovremenu i preciznu diagnostiku. Sistem specijalnih bolnica доктор. Đorić sve na jednom mestu. Borova 14 018 571 596. Nemate rešenje kako da obezvedite vašu imovinu? Mi uvek imamo rešenje. Nifon Security. Savremeni tehnički sistemi, najsavremeniji monitoring centar, interventi timovi koji su uvek na pravo mestu u pravo vreme. sinonim za bezbednost Nifon Security. uda bez granica Otvori svoj svet Istraži nove mogućnosti I izaberi novi telefon na rate Uzmi neograničene soko tarife na popustu MTS tvoj svet Pojačaj svoj box ili super plan paket Uživaj u najjačem sportskom i ekskluzivnom filmskom i serijskom programu. Zašto me nisi nazvao? Zašto? Jer je televizija sada 24 meseca bez naknade.